Znači, ovo je konstrukcija, kotači, sve radi, kočnica, cak, cak, otkonči se, ovo se može produžiti, kad je neko veći, cak, ovdje se sklopi, kako se to, ovo, cak, ovo, cak, i stavi se u auto. Onda se, kad se izvadi, ovo se rastvori, ovo se izvuče, stavi se košara. Košara ide prema napred, beba unutra, ovo se može spustiti, cak, ovo se može otvoriti. Znači ovako, se spoji, a može se i kad se vrati lipo, tu se stavi, cak, kad pada kiša, stavi se na vlaka. Samo se navuče preko. Nekako se navuče. Evo bi ga sad. Na vlaka za kišu. Na vlaka za kišu. Nekako se navuče. I to je to. Nisam sa 100% siguran, ali to je originalna navlaka. Ej da. Kolica imaju i ovo. Da lipo prođe zrak. To se može i ovako narolat. Cak. Onda kad beba naraste, ide drugi nastavak. Cak, cak, cak. Beba može prema naprijed, ovo se navuče, može se polegnuti, da beba leži, to je to, ovo se može dignuti, cak, ovo se isto može da bebici noge budu prema gore, cak, cak, cak. Gore, dole. I tu se. I može se. Znači, beba se tu vodi. Može i ovo. Znači, može se beba i prema sebi voziti. Sve se može. To je to. Ima i kišobran, navlaku i zimsku navlaku.